Dobar dan. Zdravo. Dobar dan. Kako se zdržava? Jedno. A vi ste bar napravili malo tu hladovinu? Ne pomaga ništa. A? Ne pomaže ništa. Ništa? Ništa, ne pomaže. Kada samo peče? Samo što mora inače. Kako, ne izdržava. Dobro, sad je koliko pa 15 za 9. Opet, sad je oče neće, može. Ma gde od sad pa idući na tu? Najgore je u podne. Najgore je posle 2 sata, to je... Jel ovo trpi vrućinu? Pa, nikako. Zalivate malo osvežavati? Ne, još više se pali. Jel tako? Znači, na vrućinu ne pomaže ništa, samo voda, reka, jezero, ladno pivce, ladna voda. Ali tamo nije pijac. Kako? Pa tamo nije pijaca, ovde radite. Pa ovde radim što moram, inači ko mese radim ovu vrućinu, brate mili. Nije bilo ovako. Nije. Ovo je... Imali manje ljudi? Pa ima manje. Izvolite, gospođa. Izvolite vi samo... Ajde, naš čovjek, ajde. Tako je, hvala. Nemojte zbog mene da trpite. Radi ste svoj posao. Pozdrav, tako je. Dečko, kako kod tebe? Nekako. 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 Nekako ili nikako? Vrućina, slabo narod. Slabo narod. Slabo narod, nema ništa. Šta da se radi? Mora da se radi. Koliko ste mislite? 1200. 1200. A ova imate velika? Imate razne, imate 2 kg, imate 2,5. Zavisi kakva treba. Znači, to vi sami pravite? Lični rad. Svaka čast. Odavde ste iz Pirota? Bela Palanka. A iz Bele Palanke? Je li ovde bolje nego tamo? Pa grade. Dobro. Veći grad. Pa i on je, koliko znam, iz Bele Palanke? Nije. Nije? Ko beša tu neko iz Bele Palanke? Rani. To je brat njegov. Eto, vidiš kako znam. Čekaj, ajde pitam bar. A ja sam iz Stajkovci. Stajkovci. Pošto je Lubenica Stajkovci? Lubenica 50 dinara. Da se pogodimo. A ove šljivke? Šljive... 100-120 zavisi. Ove kruške su lepe. Koliko? Kad se vraćam, doću kod tebe. 150-180. A ovo? Breskvice na 13-150 dinara. A paprike? Paprike 100 dinara, te malo povenulo od vrućinu. I pa imamo to sveže, ja zato pitam. I sveže 150. Ajmo da vidimo krompir. Krompir 80-100 dinara. Je li to vaša proizvodnja? Nije, dobro. 90% da. Da. A dopunjujem normalno. Kupus. Evo mušterija, ajde mušterija, da ne čekam mušterije. Evo mušterija, ljute najljuće paprike u gradu. Jao, ljuto! A? Pa kako na ovu vrućinu ljuto? Pa, treba na vrućinu. Mora malo se treba? Secka, ne može. 5 komada. Jeste. 5 komada, 100 dinara. Malo. Kako vi na ovu vrućinu ovako? Pa, borimo se u hladovinu. U hladovinu i ujutru rano obavimo poslove i begamo. Ajde idemo dalje, pošto krasavci. I begaju, ja nema gde da begaju. A ti nema gde da begaš. Begaju u kafan. Rastavac 100 dinara. Evo ovo tvoj predajs, priznaj. Nije. Predajs? A, tvoj? Ja ću priznam to. Liga šampiona. A? Liga šampiona. Tako. Koja je moja marka? Manusa. Manusa, sve si mi rekao. Okej. Pa nemoj sada ga otvaraš, nema rakijica. Ima i rakija, ko kaže. A? U, ne, na radnom mjestu. Hoćeš dunju, jabuku, šljivu. Dokle si ti tu? Dokle si toku dan? Tu, dok ne padnem u nesec. Večeras do 8:30. E, onda u ledovinu možda dođem. A kaži mi, aj sad drugi deo. A gde spavaš, čovječ? U krevetu. Ne, imam iznajmljen stan, plaćam pa, stan tu. Ti si ozbiljan onda. Da. Kako ti kao špic i ovaj drugi? Da pitaš od Vranje do Pira, da li ti komir špic nekad nekoga zajebaje. Pozdrav, kako beše ime, brate? Braco. Braco, čao. Sve najbolje. Živjeli.